Hop, hop, vidi ovog. I pozdrav Sokoli Sokolice, evo nas, vraćamo se u onu epizodu koju smo pričali, evo nas u gejmu Euro Truck Simulator, znači evo nam umeća, dobili smo dva, kao što smo pričali da ćemo zajedno da ih stavimo, i naravno kao i što smo obećali u ovoj epizodi, kupujemo nov kamion. Elem, bacimo se prvo na umeća zajedno da stavimo, znači kao što smo rekli, stavljamo umeće broj 1, znači vrlo vredan teret, i stavljamo umeće lomljiv teret TAP, idemo na primjeni. E sad kad smo ovo uradili, idemo u kamione, znači upravljanje kamionima, znači mi vozimo Scaniju, idemo da pogledamo ovako samo trenutak, znači napredi, kaže molim idite od servisa. Dobro, znači ja ne mogu odavde da stavim, tako da idemo do servisa, pa ajmo. Ok, Sokolo Skolice, evo nas na parkingu, idemo da obeležimo servis, evo ga ovde. I znači idemo do servisa da vidimo da li je ono skani nešto da uradimo još dodatno i ovaj... i da vidimo šta ćemo dalje i koji ćemo kamion, kao što smo pričali, pa ajmo do servisa. Ok, Sokolo Sokolice, evo nas u Scaniji, znači nemamo oštećenja nikakvog, da vidimo da li imamo nešto za nju da dodamo, što se tiče kabine u fullu je, što se tiče šasije u fullu je, što se tiče motora nema ništa, što se tiče menjača isto nema ništa. I ovde unutra, kao i što smo pričali, evo ga. Znači, imamo Scaniju, imamo Mercedes, imamo MAN. I sljedeće što smo rekli da ćemo kupimo jest Iveco. Na Scaniji ćemo da stavimo vozača ili vozačicu, a kupujemo Iveca. Tako da, što se tiče Scanije, predajemo je, znači, u fullu i idemo da kupimo, znači i veka i da odvozamo jednu malu turu, pa idemo Sokolo i Sokolice u meni i da kupujemo i veka. Ajmo. Ok, Sokolo i Sokolice, evo nas u meniju i sad idemo ovako, znači tražimo da kupimo nov kamion, pa idemo naravno, vidim da mi se ovde umeće nisu stavila, mi to nismo stavili umeća, sad ćemo stavimo opet. To je to, znači umeća su nam odrađena i znači idemo u prodavnicu kamiona. Naravno tražimo, znači kao i što smo rekli, Iveco. Idemo ovde u Francusku, pa idemo da posetimo prodavnicu, ajmo. Da. Evo nas Sokolo i Sokolice u prodavnici Iveco i idemo da vidimo koji ćemo kamiončić. Ok. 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 Dobro. Evo, ovaj mi se sviđa. Ovaj mi se sviđa. I to je koliko ja vidim i da. To je najskuplji, ništa. Idemo da kupimo ovaj od 200.000, zapravo 1999.965, no nebitno. Kupujemo ga. Da. A stavit ćemo ga u garažu, pa naravno tu. Tako je, imamo još jedno mesto. Ok. Ok. Idemo. Ok, Sokolo i Sokolice, evo, kupili smo Iveca, lepo, lepo to izgleda.
Tegljač, naravno. Idemo, znači, u servis i idemo da ga sredimo i onda zatim idemo da uzmemo vozača ili vozačicu za Scaniju. Tako da, ajmo na prvo paljenje. Prede, prede. Koliko ja vidim, pa da, evo nam odmah ovde. Tako da ne moramo puno da idemo. Opa, ali vuče. Ok, idemo da vidimo šta imamo za Iveka da dodamo, da ga nadogradimo. Ok. Što se tiče kabine, u fullu je. Što se tiče šasije. Ok. Ok. Ovo je duplje. Šta ja znam. Znači, možemo veliki teret, pa uzet ćemo ovo najskuplje, naravno. Što se tiče motora, znači, uzet ćemo šasiju, da se dobro razumemo, 6x4. Ajde, idemo, motor. A, molit ću lepo, motor je u fullu, znači imamo 560 konjskih snaga, 2500 Nm obrt, dobro, menjač, naravno da ćemo menjač, najjači 16 brzina, retarder, odnos 14.12 povlaka 0.83, naravno. Što se tiče unutrašnjosti, za sad neću ništa specijalno, znači vidim ovde da je kupljeno, tako da to je to. Što se tiče boje, ajde i boju da zaberem. Ok, sokolice, evo, ovu boju sam izabrao, pa šta ja znam, ajde ovako ćemo, da li ovde da bude plavo, dobro, žuto, dobro, koju ćemo ovde, ovo je lepa, lepa, ovde mu je kao siva, ajde vidimo ovako, kako moćna izgleda, baš je šarena, a? Šta vi mislite? Samo da vidimo s ovom bojom šta ćemo. Aha. Sad je moćno. Ajde vidimo ovako ovde nešto da vidimo zelena. Wow. Može. Pristajemo. Što se tiče unutrašnjosti, pa ajde vidimo ovako što se tiče, znači gore ćemo naravno rotaciju obavezno. Šta je ovo? Truba. Može jedna trubica. Što da ne. Ovde, pa može ovako. Stavit ćemo ovako, pošto će onda bude tegljač. Jel' tako? Može to, ovde ćemo da mu stavimo, znači, svetla, što da ne, cap, i vrlo jednostavno, naravno da ne zaboravimo da stavimo, znači, sokolovi. Sokolovi, cap, da vidimo kako se to vidi, ah, lepo, i naravno naše sokolice. Sokolice, cap, to je to. Odlično. Idemo ovde da mu stavimo. Znači, nešto ovako. Može. Što se tiče ovog dela, cap, cap. Znači, ovo cap i cap, to su nam sve svetla. Ovde ja ne bi ništa specijalno dao, možda ova dva svetla da stavimo i to je to. Nećemo preterivati ovde, znači ove kvake, kuke, znači felne, naravno felne ćemo da mu stavimo normalnu, crvenu, naravno. Točkovi, kako da ne, najbolji, znači najbolji. Nema šta, našem tegljaču to treba. A što se tiče felnica,
Zap. Njega ću vam stavim u žutu. Samo trenutak. Atak. To žuta, isto cap, žuta, cap. To je to. Ovdje ćemo samo gledati da, znači, stavimo crvenu. I to je to u principu što se tiče spoljašnjosti dela. Unutra, pa unutra. Ajde, pošto ćemo mi da se naravno prebacimo u ovaj kamion, dostavimo naravno našu torbu. Ovdje ćemo neko kuće, evo, kuće jedno. Ovdje ćemo jedne zavesice, pa zašto da ne. Što se tiče ovdje, nećemo ništa. Što se tiče ovog, šta ja znam, šta da kažem, da stavimo, dajde ovako, kažu da je sreća jedna mahovinica i to je to, sokoli i sokolice. Idemo da sve to uzmemo. Ok, sokoli i sokolice, evo ovako nam sad izgleda, znači, naš Iveco, da se javimo. Opa! Ovo mi je trubica jako slaba, ali gledat ćemo da je sredimo u sljedećoj epizodi. Idemo da ga upalimo. Tegljač. Lepo to radi. Sokoli i sokolice, idemo u meni, idemo da zaposlimo u Scaniju, znači vozač ili vozačicu, pa se vraćamo sa Ivecom da odvozamo jednu kratku turu i da se još ispričamo šta ćemo dalje raditi. Pa ajmo! Ok, sokoli i sokolice, evo nas, znači, u glavnom meniju. E sad, nama treba upravljanje kamionima. Ok, na Scaniji nemamo vozača. Znači, nama treba vozači, najam vozača. Ok. Najam vozača. Idemo u Pariz da tražimo. Da vidimo koga imamo. Pošto će se voziti Scania, a ovdje vidim da su jako loši vozači, imamo samo ovdje od ozbiljnijih vozača, Luke, Oskar, šta znam, ajde stavit ćemo Oskar. Da, jeste, ok, Oskar nam sad vozi, e, evo nam i ova. Ali sljedeći put ćemo nju za neki drugi kamion. Pa ajmo, vraćamo se u Iveca da zakačimo prikolicu. Ok, sokoli i sokolice, idemo da tražimo neku firmu. Šta ja znam, ajmo, evo ovu ćemo da vidimo ovaj, kakva nam je, tako da... sam trenutak, ovo nam treba, tako da idemo do firme pa da zakačimo robu. Ok, sokoli i sokolice, evo došli smo u firmu, idemo da vidimo kakve robe mi imamo. Ok. Dobro, 7.11, sad imamo 300 km, negde do 500 km, ali nikako u Veliku Britaniju ne bi da idemo. Znači, ovdje imamo 1000, nećemo, pa šta znam, uzet ćemo ovu 333 km, pa ajmo. Evo, sokoli i sokolice, idemo, zakačimo prikolicu sa našim novim Ivecom. Ok, evo nam je. Ok, ne znamo šta vozimo, nisam baš pročitao. Ok. Ok, kačemo prikolicu, samo da vidim jesmo li mi svetlo upalili. Jesmo, idem. Ok.
Ok, lepo se za sad ponaša, dok sam ga vozio do firme, malo sam to skratio, lepo se ponaša. Majstore! Hvala majstore, živ bio. Živ bio. Uzeli smo, sad će kolega ovaj da stane, neće pravi problem. Hvala majstore! I mi ovde opet levo skrećemo. Ok, superica, to je to, znači imamo 333 km, zašto? Odvozat ćemo u ovoj epizodi dve ture, znači ova će bude kratka, a i druga neće bude dugačka. Tamo ćemo malo da se ispričamo, ok, možemo, možemo. Šta sam teo s vama, znači završili smo sa Scaniom, imali smo dva umeća, kao što smo rekli, javit ćemo se i javili smo se. I evo nas sad, znači uzeli smo i Iveca, kao što smo rekli, znači imamo Scaniju, imamo Mercedes i imamo Mana. Sad nam ide i Iveco, ide Volvo i na kraju DAF. Tako da to su tih šest kamiona koje ćemo mi imati, naravno mi ćemo morati da kupimo, znači za sad imali smo mjesta, ali u sljedeće kupovina kamiona, znači morat ćemo da, da kupimo garažu. A šta ćemo kad uradimo, kad odvozamo ovu, što bi se reklo, kratku turu, to ćemo da pričamo, kao što smo rekli u prethodnoj epizodi. To što smo rekli, znači kupujemo prikolicu, tako je, Sokolovi Sokolici, kupujemo prikolicu, kad odvezemo ovu turu idemo da kupimo prikolicu. Ne znam, šta znači kad kupimo prikolicu, kako dobijamo, malo sam tu gledao, ali ništa specijalno. Znači ništa specijalno, ne znam šta dobijamo, video sam da piše da dobijamo mogućnost da prevozimo, znači robu, naravno za veće pare, jel, naša prikolica, naš kamion i naša prikolica. Kad smo počinjali ovu igricu, znači bukvalno smo dobili i kamion koji smo bukvalno rentirali, znači niti je bio naš kamion, pa naravno vremenom smo kupili naš kamion, a sad nam sledi i naša prikolica, jel te, s ovim poslednjim upgradeom. Zato uzimam ovako kratke rute, to će da budu dve kratke rute. Znači sad smo kupili i Iveca, unajmili smo vozača, i znači kad odvozamo ovu turu kupujemo prikolicu i odvešću još jednu kratku turu. Tako da, to je to. Onda ću se opet javiti. Sad se naravno više neću javljati. Znači, za jednu, jedno umeće, to jest na dva umeće, nego na jedno umeće. I to je to. Bukvalno nam još dva kamiona ostaje da kupimo i to je to. Nema više ništa specijalno što se tiče Eurotrack simulatora. S vremena na vreme ću se javljati. Tako da, to je to. Iveco, šta, evo, prvi utisci Iveca, ok, lepo se ponaša, stabilan je. Naravno, tegljač je u pitanju. Videli smo 560 konjskih snaga. Nismo mi tu u motoru i u kabini ništa morali da diramo, već smo ga kupili za 200.000, pa je već samim tim i ima sve, što bi se reklo, u sebi. Ovako nije loš. Lepo je to, lepo. Ok. Idemo polako, ostalo nam 259 km. Vozimo se autoputom.
Kabinica je okej. Malo mi truba nije nešto specijalna, ali vremenom ću ja da dodajem na ovom iVeku malo bolje stvari. Za sad ovo je, što bi se reklo, sve privremeno. Tako da to je to. Idemo da skrenemo. Da ostanemo u ovoj traci. Lepo izgleda za sad. Lepo ide. Nije kao Scania, naravno. Ne može da bude nikako, ali dobro. Ovo će bude malo duža epizoda, zato što radimo dve ture, otprilike negde oko 1000 km ćemo zajedno provozati sa našim novim iVekom. A što da ne, ograničenje 80, mi po balkanski idemo na 90, ne spuštamo mi tu brzinu nikako, jel da, žurim, a kad nas navataju, ok. Idem. 200 km, tu smo. I ovo 333 km nije nešto, ne deluje da je, o, policija se čuje. Ili hitna pomoć, nešto jeste. Ok, lepo navlači. Znači, lepo to izgleda. Ostavili smo ovo belo namerno. Lepo on tu ide. Znači, što se tiče ovih kamiona, eto, imamo za sad, znači, 4 kamiona Scania, Mercedes, MAN i Iveka, i trenutno smo popunjeni. S 4 kamiona mislim da nema više mesta na, u garažama. Ostali smo na 587.000 evra, s obzirom da ćemo morati da kupimo i prikolicu. Ovde nemamo sad za nešto pretrane zarade sa ovim malim turama, ali dobro, imali smo blizu 90.000, to jest imali smo 850, 860 ili čak možda i 890.000 evra. Kupili smo sad kamion, pa ćemo da vidimo. Ok. Ovaj naš se zaleteo, naravno, klasika. Sad ovde koliko ja vidim, nešto se deša. Mi bi trebali ovde da skrenemo, ali nam oni ne daju. Što? Šta, to neka saobraćajka tamo? Ništa, idemo u obilaznicu. Odlično. Još 270 km novih, zato što je izgleda tamo saobraćajka neka i eto. I u tom upgrade-u su nam stavili da ne možemo gde mi hoćemo, kao i što smo videli. Nek morat ćemo okolo.
Dobro. Ništa, idemo obilaznicom. Znači, dodali su nam, pa bukvalno još jedno, 70-ak kilometara zbog te obilaznice. Alajsa, šta je tu? Okej. Okay. Šta je tu je mora da vozimo. Tu je naša torba. Op, malo sam ušao u dve trake. No dobro, nije ništa strašno. Ok, na 234. km, ja se nadam da nam nije na sledećoj opet neka nezgoda. To je tokom tog upgrade-a dodato, znači da imamo te nezgode. Tako da, eto, i to se dešava. Okej. Okay. Idemo, vozimo. Vozimo i veka kog smo kupili i iznenađen sam. Malo i promena neka. Sa Scanije malo da pređemo u Iveca. Koliko ja vidim, ovde mi nikakvo isključenje nemamo, nego bukvalno nastavljamo pravo. Gde ćemo mi da dovučemo? Ne znam ni ja. Bukvalno ne znam ni ja. Ali okej. Okay. Evo i ovde neka saobraćajka. One malo koče. 130 je ograničenje, ali ja vidim ovde da su malo usporili. Pa dobro. Kako mi razmišljamo, najverovatnije ćemo da skrenemo levo. Aha. Eno, imamo tamo isključenje, tako da ne moramo ništa. Vidimo da ćemo tamo da se isključimo. Pa dobro, na 83. km, 183. km, to je to. Ok, ovdje ćemo malo usporimo. Znači, to je velika krivina. Ok, da ne ulećemo tako što bi se reklo. Stabilan je, lepo koči, tako da vrlo zanimljivo. Ok, vidim imamo ovde i naplatnu rampu. Ok. Dobar dan. 80, pa nemojte reći. Hvala vam, živi bili veliki porasli. Uzeli nam pare ljudi i čao. Halo. Mi idemo levo. Znači u kružni tok. Pa levo. Nema nikog, okej. Okay. Da, lepo se ponaša. Nismo li vidjeli šta vozimo, to smo rekli, znači đubrivo 20 tona. Okej, okay, za tu tonažu lepo se ponaša. Baš lepo. Dobro. Okej, okay, malo smo preterali s brzinom. Znači, treba da stignemo najkasnije u četvrtak u 17:21. Dobro. Mi stižemo u 3, tako da to je to. Okej, idemo. Ovde nam je dozvoljeno 70.
Tako da, ajmo. Znači, ostalo nekih još 148 km, tu smo. Tu smo, kad to završimo, naravno, idemo da kupimo prikolicu. E sad, ne znam da li ću sa našom prikolicom voziti. To još nisam probao, te kad je kupimo, vidjet ćemo kad stavimo u neku firmu. Ne znam kako se to radi, znači zajedno ćemo probati. Ako možemo da iskoristimo tu prikolicu, naravno da hoćemo. Razmatrao sam koju da kupim. Mislio sam onaj za težak transport, ali pošto mi vozimo Iveca, ne vozimo Scaniju, uzet ću najverovatnije neku najobičniju, tako da vidjet ćemo sve u svemu kad dođemo do te prodavnice i da vidimo šta kako. Ne znam, nisam uzimao prikolicu do sad, to jest to je taj upgrade, a to sam rešio sa vama zajedno da uzmemo, tako da vidjet ćemo šta će tu da bude. Što se tiče unapređenja, kao što smo rekli, ostalo nam je samo još dve zvezdice, dva polja, da nazovemo kako god. Znači, vrlo vredan teret i vrlo lomljiv teret, ili vrlo lomljiv teret i vredan teret. Tako da to su dve stvari. A u 50 na sat. Pa u naseljenom mestu smo. Ajde, dobro. Ok, evo još malo bliži se i 100 km. Ok. Mi idemo ovamo pravo. Možemo malo i ubrzati, baš smo ga smanjili. To je to. Nećemo više. Stojim, op, da vidimo sad kočnica kako radi. Radi dobro, ali bukvalno su nam već uračunali kaznu, što znači mi možemo da skrenemo. Ok, sad smo i testirali i kočnica kako nam radi. Jel, bukvalno znamo svi kad vozimo, mora se fokusiramo na vožnju, ja bukvalno nisam ni video da me preseca, a dobro. Uspeli smo se zaustavimo, ali smo dobili kaznu. I šta, idemo dalje. 80 ograničenje, imamo još 95 km. Koje ovdje imamo prvenstvo, pojma nemam, pa da ovo nisu panduri. Ovdje nema čak ni obeleženo, kakav je ovo put. Ne znam, nebitno je. A lepo kažemo, ide i veko. Prvi put ga i vozim. Nisam ga nikad kupuo. Obično se gleda to budu Scania, Mercedes. Evo sad vidim da mi treba da skrenemo, znači levo. Opet kočenje, obična kočnica. Lepo se zaustavi on. Ok, stabilan je kamion. Naravno, uz koncentraciju i snašli bi se mi tu. Ok, idemo. Dao nam i krave. Pas u travu. Trubica, vazdušna i obična. Mada može to još bolje da se sredi kad se ubaci dve kao na Scaniji, što sam ubacio. Ali o tom potom i to ćemo rešiti. Za sad je bitno ovo najosnovnije, da ima kamion. To smo rešili, pa ćemo o tom potom. Op, vidi ovog.
vidi njega što je izleteo. Sviđa mi to. Majko mila, ovaj skombi što nam je izleteo. Ja stiskam kočicu, ali da li je uzvrtica, on se malo teže zaustavlja. A do malo pre sam pričao da je stabilan. A dobro, tonaža je tonaža. Ajde, što su lepe vetrenjače. Rade punom parom. Da, ima ih. Ono se ja u nešto ne zabodem. I da ne skrenem s puta. Nećemo valjiti. Tu smo, 41. kilometar. Idemo, polako smo do odredišta tu. To izgleda negde, e sad stvarno neću da gledam. Prekoračenje. Idemo punom parom. Zato što malo preteruju sa ovim, jedino što panduri mogu da me navataju. Preteruju s ovim ograničenjima 80, 70, 60. Ako u realnom životu moramo da idemo tako sporo, ne moramo baš u igrici. Ovde je pruga, pa ajde, usporit ćemo. Mada do duše nema voza, ali ovaj prelaz zna da bude opasan. Okej. I naša mušterija očekuje dolazak njihove robe, krenula je i muzikica. I šta smo rekli? U pet. Pa dobro, u pet. Tako da imaju foru. Imamo tamo i da popravimo kamion. Mislim da imamo oštećenje. Dajem vam 1%. Naravno, odmah čim krenemo sa dostavom, obično se desi da bude i to. Moram u podešavanje namestiti ovu muziku da ugasim, jer je stvarno iritantna. Stvarno nepotrebna da radi. Ali dobro, sad, za sad dok ne odvezemo, ovo nećemo ništa dirati. Ok, imamo tu mesto i da spavamo, taman idealno sve, jer se ovom našem je prispavalo, mi ovde skrećemo. Tako da, tu nam je i odredište. Ok. Znači, pravo. Pravo, pravo, pravo i samo pravo. Tako je. Ok, odmah nam je tu. Malo da je ispravimo. Ok. Znači, sad 34. idemo na 35. i idemo sad da uzmemo prikolicu. Pa, ajmo sokolicu.
I Sokolo iz Kulice, evo na red je došla i prikolica da kupimo, znači naravno umeća smo završili kao što smo rekli, dobro, to ćemo da vidimo posle, idemo da vidimo sad ovdje vozači, da vidimo gde se kupuje prikolica prvo. Prodavnica kamiona, evo kupovina prikolice, ajde. Ok. Sada vidimo kakve sve prikolice ima. I ovdje su nam zaključane prikolice, ok. Ja sam teo evo ove da kupim. Ovakve neke. Međutim, mislim da ćemo da uzmemo neku cisternu, nećemo, a ovako ceradnu neku. Pa nema pojma, ja bi ovu da uzmem. Da, ceradna. Da vidimo ovdje. Aha. Ovo je kao hladnjač. Rasladna, da. Ne bi ovdje ništa. Hajde uzmemo ovu. Da, ajmo poruči. Tu ćemo, da, okej. Okay. Da li stvarno želite kupiti da bla bla bla? Da. Kupili smo Sokoli Sokolice, okej. Okay. Sada vidimo ovako. Dobro. Ovo ne znam šta je, a gdje nam je da uđemo u prikolicu? Aha, upravljanje prikolice, evo ka. Jeste, imamo jednu prikolicu. Pregled. Šta je mapa? Aha, evo ovdje nam stoji. Evo nam je prikolica. Kao što je vidimo, to je naša prikolica, sad šta da vidimo ovdje. Ok, tu ništa. Ovdje možemo da dodajemo. Ne bi mi tu ništa dodavali. Za sad, dobro. Što se tiče ovog, či možemo ovako. Možemo ovako, ok, ništa, ja bi ostavio ovako. E, evo nam boje. Da vidimo šta ima. Ne bi preko 10.000 evra išao. Pa evo ova. Da vidimo ovu prvu. Crvena. Dobro. Viš. Ala moćno izgleda. I šta je ovo? Vidimo žuto. Ne znam šta smo dobili. A šta je ovo? Aha, ovo je bukvalno jedno. Znači imamo tri boje. Crveno, ovdje bi ja stavio plavo, skroz plavo i ovdje bi stavio ovako, dobro, i ovdje imamo da dodajemo, ajde tu da vidimo šta imamo ovdje, to je stavljeno, dobro, šta nam je ovdje, pa ajde, tako ćemo. Ništa, stavit ćemo ovako. C.
crveno, ovo ćemo žućo. Odlično, ovu dodatno nećemo ništa. Dobro. Šta je ovde? Aha, da nam svetli. Može. I ovamo pozadi, šta je ovo? Aha, ovo kao da dodam. Može. Aha. Dobro, nećemo to. Ovo je najobičnije. Ovo ja bi ovako ostavio. I ovde dole. Cap. I to je to sa okolice. Eto, završili smo prikolicu. Ajde da kao stavimo kamion. I... O, kako izgleda, pa to je neverovatno. Ovako da vidimo. Op. Ma da, ma to je to. Da vidimo svetla kada uključimo. To je to. Ovo smo stavili. Ništa, to je to. Idemo da potvrdimo poručbinu. E sad postoji koristi. Da li stvarno želite da koristite cerednu prikolicu? Pojavit će se u vašoj garaži, da. Ok. Dobro, ništa, ajde da idemo da vidimo, da odemo do prikolice, pa da vidimo šta će se desiti. Kaže da nam je 490 km prikolica. Pa ništa, sokoli su kolice, idemo do nje. Pa ajmo. We'll be right back.
I sokolovi, sokolice, evo nam prikolica, a dugo mi je trebalo da dođem do nje, 490, koliko, 480, 90 km i evo je naša prikolica, kao što vidimo, lepo, lepo. Samo da je priđemo ovako, da je vidimo. Evo naše prikolice, sokolovi, sokolice, pa u to ime živeli, skafu. Da. Ništa, sokolovi, sokolice, idemo da je zakačimo, pa da vidimo šta mi tu možemo i naravno trebali bi da idemo da odspavamo, pa idemo to sve da uradimo. Ajmo, kačimo je. I sokolovi, sokolice, evo nas. Odspavali smo malo, uzeli smo prikolicu, jedva sam je zakačio. Jedva. E sad da vidimo kako funkcioniše, idemo do neke firme. Samo da vidimo. Evo, idemo ovu standardnu firmu pospet, pa da vidimo kako će. Ajmo. Evo nas, sokolovi, sokolice, došli smo do firme. Ajde, vidimo kako funkcioniše sad, pošto smo došli s prikolicom našom. Mislim da ima opcije. Evo ga, koristi sopstvenu prikolicu. Ok. Da. Iš. Znači imamo bukvalno da biramo šta ćemo. Pošto mi nećemo nešto sad puno. 348, 200. Pa ništa, idemo ovo da zakačimo. Znači, obuća 15 tona, ajmo. Znači, moramo dođemo do tereta, a gde nam je teret? Piše jedan, nemam pojma, ajde vidim. Aha, eno, stoji. Ok, ovo mi je navigacija, čekaj, isključim. Ok, isključio sam navigaciju, navigacija nam je pravila problem, znači mi moramo da se parkiramo s prikolicom da bi nam oni utovarili, znači, robu, logično. Pa ajmo to da uradimo. Ok, ništa, stiskamo enter. Ok, teret nam je stavljen, tako da možemo da krenemo. Ajmo. I evo sad nam piše da 15 tona odeća, tako da to je to, koristimo našu sopstvenu prikolicu. Idemo, sokolovi, sokolice, ne treba nam više ničija prikolica, znači sad bukvalno imamo svoj kamion, svoju prikolicu i od sad ćemo ovo raditi, tako da je isplativije. Kupit ćemo i za Scaniju, znači prikolicu, ali to o tom potom, jer prikolice baš koštaju. Za sad nam je
ova dobra. Ok, ovdje ćemo malo pometnije napraviti u saobraćaju, šta da radimo. Tako je kako je. Dok ne krene zeleno svetlo. Ok, imamo 237 km. I da vidimo za koliko treba da dođemo. U petak najkasnije do... Znači mi ovdje skrećemo. Ajde, pustit ćemo ovog našeg kolegu. To jest ima ih dosta. Ovaj nas pušta. Hvala. Hvala batice. Ok. Šta smo rekli? Ajde još jednom da pogledamo. Znači, petak u 9.23, najkasnije do 10.53. Dobro. A mi stižemo u 9.40. Tako da, dobro. Ništa, mi ćemo ovde desno. To je to. Eto, imamo svoju prikolicu. Malo mi je bio problem da je zakačim. Sad, ne znam da li... Evo ga, zeleno. Dobro. Okay. Mi trebamo ovdje levo, ali je zeznuta ova navigacija, to je strašno. Ok. Uključilo nam se zeleno, nismo dali žbigavac, nije sve po protokolu. Ok. Sačekat ćemo ovu gospodu. Ajde, brate mi. Ajde. Znači, strašno. Oni i njihov saobraćaj. Znači, ja skrećem levo, uključujem se on koči. A šta se radi? Preživet ćemo nekako. Ok, samo da se izvučemo iz ovog grada, znači više mi je muka ovih 50 na sat. Ovdje baš i ne smijemo da jurcamo. Trebamo naftu da sipamo. Samo da vidim. Da. Imamo za nekih, koliko ja vidim, 67 km. Tako da bukvalno što pre moramo da idemo da sipamo. A to ćemo negdje na autoputu, najvjerovatnije da naletimo na neku benzinsku stanicu. I idemo da sipamo. Eš, ovdje je baš bila izbočina neka. Ok. Eto, Sokolovi Sokolice, znači kupili smo Iveka, uzeli smo prikolicu, prvi put smo natovarili robu, nisam znao kako to ide. Bila je muka doći do nje. Da, ostaću vam bez goriva, znam, na rezervi su. Jasno mi je. Znači, bila je muka doći do nje, bila je muka zakačiti je. Nisam znao šta se radi, naravno dođemo na rampu, oni utovare robu i mi peglamo na odredište. Tako da nema više ono raskačivanje prikolice, nego sad imamo svoju prikolicu, utovarimo robu, istovarimo robu i onda tako. U svaku firmu lepo se ponaša prikolica. Ne znam kolika je zarada, to nisam vidio. Da, 8000, pa skoro 9000 evra. Za sad imamo 563.000 evra na računu, s obzirom da smo kupili i kamion i prikolicu. Sa skoro 850.000 smo spali na 560.000. dobro, i unajmili smo i vozača i kupili kamion i prikolicu, tako da ovo je solidno. Naravno, kao što sam rekao, ova epizoda je malo duža, zato što eto, teo sam sa vama da kupim prikolicu i da je odvezemo robu sa njom. A naravno, kad smo kupili kamion, malo smo ga isprobali, to je ono u prvom delu. Tako da, evo, sljedeće javljanje, kao što sam rekao, neću više da sačekam ono, znači, dva napretka, nego ću lepo, čim prvi bude napredak, odmah idemo. Znači, u sljedećoj epizodi kupujemo drugi kamion,
i najerovatnije da kupujemo, znači, garažu. To ćemo sve iz jednog dela kupimo, znači garažu i odmah i kamion, jer ja mislim da nema više mesta. Pošto s obzirom da treba da kupimo još dva kamiona. Znači ostalo nam je da kupimo, znači posle Iveca, Volvo i DAF. Znači to su dva kamiona koja treba da kupimo još. Naravno Iveco ću ja dam nekom da vozi, a ja idem na Volva. Ok, evo nam benzinska stanica, idemo da se isključimo, da sipamo naftu, pošto smo bukvalno na rezervi. Teško da ćemo stići, a dosta smo i putovali to, izgubili smo puno nafte kad smo išli po prikolicu. Znači tu je bilo katastrofa. Ništa. Idemo da napunimo kamion. Napunili smo kamion, krećemo. Nažalost, nestaje puno njega, svega 400 litara. S obzirom na Scania nam staje 1000 litara, ovde je 400 litara, ovde nemamo nikog. Da proverimo, naravno, za svaki slučaj, da ne bude ovo ono. Tako da ovo je tegljač i moramo da pazimo, znači da ne ostanemo bez goriva. Sreće imamo ovde, znači evo kao što piše, čak nema ni 400 litara, ja sam odokativno rekao 380. Znači nije mu neki veliki rezervuar, to naravno ne možemo da promenimo. To nam je što nam je, takvi su tegljači, šta da radimo. Oni su predviđeni za terete, on ne oseti ovu prikolicu, 15 tona, bukvalno lepo, lepo leži. Da vidimo s polja. Da, to je to, plava prikolica. Onako, srebrnu boju smo mu dali, pozlačen. Da se cakri kad se okreće. Ok, 134. km. Naravno, ne, nismo uzeli veliki teret. To ću ja solo, kad budem igru, da uzimam preko 1000 km. Znači, stavim robu i idem. Slučajno sam stisnu dugme za sva četiri. Tako da, to je to. Da, uzeo sam u trubu. Tako da sad je prava truba. Sad se čuje baš dobro. I ništa, idemo polako ka cilju. Da ostavimo robu. I da se odjavljujemo. Jer baš dugo snimam. Baš dugo snimam i treba sam i da idem po prikolicu. I dok smo sredili kamion, dok smo prvu robu odbacili i sad ovu drugu robu, tako da dugo, dugo snimam. No jele, nebitno je, bitno je da smo mi uradili ovaj cilj. Znači kao što smo rekli, po planu nam je sledeće da kupimo još dva kamiona, garažu jednu. I o tom potom polako ću da kupujem prikolice. Prikolice kao što smo videli nisu jeftine, oko 50-60 hiljada evra. Nije malo, ali ako budemo uzimali tako dobre ture, oko 40-50 hiljada evra, isplatit će se. Sad još nisam provalio da li zauzimaju mesto garaže, mada video sam da je ona pored garaže, tako da mislim da ne uzima prostora, ali za Scania bi trebali da kupimo. Za Iveca ću ostaviti njegovu prikolicu, Scania ću kupiti prikolicu. I to je to, znači bukvalno
na svakom drugom kamionu ću kupiti utekvicu. Znači sad je bitno, prvo i prvo Scania je bitno da kupimo, onda Mercedesu neću kupovati, onda i Iveco, idemo. To jest Scania, Mercedes, Manu. Manu bi mogli da kupimo, ali to onda nije svaki drugi kamion. Dobro, Scaniju, samo da se prebacimo u drugu traku. Znači Scania, Manu. Scania nam je najbitnija. Sad ovdje sigurno treba skrenemo, da. Scania nam je najbitnija, to jest kupit ćemo ono za bagere, onu veliku prikolicu. Mercedesu ne bi kupovo, pa da. Mercedesu ne bi kupovo, za sad kupio bi Scania, Manu i Iveco. I to je to. Ajmo opet da se uključimo ovdje. Okay. I to je to, u suštini, eto, dok budem igrao to ću kupiti, pa najvjerovatnije da ću posle toga da vam se i javim. Kupit ću naravno i hladnjaču, jednu hladnjaču ću sigurno da kupim i ta hladnjača će da ide čak Manu. Znači sigurno, znači Scania će da ide na velika prikolica, znači za bager i tako ozbiljnije terete. Pošto nju i jesmo napravili za takvu vuču, Manu ću kupiti hladnjaču i Iveco će ostati ova ciradna i onda ćemo da vidimo zajedno šta ćemo uzeti i da li ćemo uzimati. Bukvalno za sljedeću epizodu nam je bitno da mi uzmemo još jedan kamion i garažu. A za prikolicu nije toliko frka, bukvalno ćemo međuvremenu kupiti još dve prikolice, a to naravno kad budem solo sam snimao. Znam da čekam mušterija. Da, naravno, ova muzika hica u pozadini ide, pokušao sam u opcijama da je isključim, međutim ne može. Dramaturgija, zakasnit ćemo. Dobro, stižemo polako. Odužila nam se ova epizoda, kao i što smo mogli da pretpostavimo, sad će i ovdje bude ograničenje 50 km/h, mada ja ovdje ne mogu da jurim. Cirih, evo nam ga Cirih, ne mogu da jurim jer su krivine i evo ga 50 km/h, nećemo da jurimo, nas ne bi skembali. Idem levo odmah da se prebacim jer vidim da će morati, ja skrećem levo, vidim i tamo semafor, vidim da se zeleno pali, ali mi nećemo stići jer bukvalno ne smijem da stisnem gas, znači uhvatiti crveno, hoće, neće, neće. O, superica, malo sam ovdje rizikovao, ali sve u svemu uspeli smo. Ništa, mi ćemo ući u ovu traku. Mi ćemo ući u ovu traku zato što moramo desno i ovdje idemo. Znači desno, naravno tu nam je semafor. Da smo stali smo skoro tačno na liniju. Tu nam je torbica. Tu torbicu ćemo i da ostavimo. Vozačici ili vozaču, ko bude vozio. Iveco za sad ja vozim. I tako će i biti dok god ne dođemo do sljedeće zvezdice. A to je blizu. Nije to znači puno. Ništa, sad ćemo se prebaciti levo i ostavit ćemo žmigavac, znači u levo da idemo. Ok. To je to, stižemo polako. Sokolovi su kolice. Ok. Valilo nam se. Da, vidimo da imamo kamion, ali mi ćemo ovdje malo požuriti. Tako da,
to je to. I ovdje imamo semafor. Ok, zeleno je, tako da uspevamo da uđemo. Malo ćemo ovdje zalomimo. Ok, i to je to. Evo nas. Znači, ispred firme, bukvalno. Da, malo mu je teško da krene. Tegljač. Ovdje treba se prijavimo. Ok, 90, naravno. Potvrdi. I idemo da je parkiram. Ok. Oh, odlično. Bukvalno smo nam stavili tu ravni, ovdje ćemo mi negdje da se okrenemo. Samo da vidimo ovaj luk da uhvatim. Ok, ovako ćemo. Ok. Tu što više. Samo da ne zakačimo ogradu. A valjda i nećemo. Ok. To je to, ništa, idemo u rikvrc. Ništa, imamo stisnemo E. I da stisnemo Enter. Odlično. Superica. Eto koliko nam fali od 34. do 35. I mi ćemo se naravno javiti tamo 35. Ništa, idemo u glavni menu. Ok, Sokolovi Skolice, evo nas u glavnom meniju. I šta sada kažem? Ništa, idemo da vidimo istorijat napretka. Znači evo, kao što vidimo, znači mi smo 34. nivou, prilazimo 35. Ukupno pređeno rastojanje je 83.966 km. Pređeno rastojanje na putu je 82.461 km, pređeno u slobodnoj vožnji, to je ono kad smo vozili, a još smo imali dodatno 1505 km. Istraživanih puteva 23.43, isporuka okončanih 135, obustava isporuka 2, ja se ne sećam, sećam se jedne, druge se ne sećam, ukupno vrijeme igranja 116 dana, 12 sati i dužina igranja 99 časa i 29 minuta. Dobro, što se tiče umeća, kao što smo rekli, ostalo nam znači vrlo vredan teret i ostalo nam je lomljiv teret. Tako da, Sokolovi Skolice, ja bi ovdje sejvo, znači ovo idem da odspavam, da ostavim kamionđiju malo da odspava i sejvam i mi se vidimo na sljedećem napretku. Do tad, Sokolovi Skolice, lajkujte, pretplatite se i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao, čao!